bio jedan narod, najstariji narod, Srbi, jebi ga. Nismo mi krivi što smo najstariji. Imaš severne Srbe, oni žive u Rusiji gore, tamo su živjeli, jeli su bizone, jelene, pingvine, ribe i jebi ga. Kad su sve to izjeli, oni su se premestili na jug. U toj grupi je bio moj pradeda, moj Askurđel i šta ja znam. Ali nije on bio sam kurac, razumeš? Ko je bio s njim? Pa i tvoj jebote. I tvoj, i od Crnogorca, i od Bosanca, i od Makedonca, i od Slovenca. Dobro, od Slovenca možda nije, njih ne razumemo ni za kurac.